Kako deci da razvijamo moždane vijuge, reći će nam Tijana. Jedno se sigurno nije promenilo. Deca ne vole i teško im pada učenje. Ali ako uče kroz igru, to već znatno menja stvari. Kad kažem pričajte sad, da sednete na nevidljivu stolicu i da nacrtate auto i ovo. Dok ste na nevidljivoj stolici, možete da crtate čak 2-3 autića. NTC sistem učenja je program koji je namenjen i deci i odraslima. Pre svega podrazumevamo metode i tehnike koje na jedan zanimljiv način kroz igru osnažuju deci u njihovom razvoju. Koja životinja živi u zemlji, a u svom nazivu ima deo drveta? Ajmo! Da li u glisti ima list? Što se tiče roditelja, i oni negde prolaze kroz našu obuku. Zatim imamo program, to su naše NTC radionice, to su deca od 4 godine do 5. 6. Tako da deca uče kako da razmišljaju, odnosno osvešćuju se kako će da prođu kroz školsko gradivo, kroz adaptaciju i kroz život. Mač, bravo! Pa koja životinja ima mač? Ko misli da je mač koji ide 2 prsta? Putem asocijacija, putem nekih drugih tehnika uče kako da nauče i da se osnaže da nauče gradivo. Znači oni moraju sami da nađu neku svoju strategiju, tehniku, kako će naučiti i kako će savladati gradivo. Evo ovaj znak, da li opast? Zašto? Zato što tu može da bude put klizav. Bravo, klizav put. NTC sistem učenja se zasniva na igri pre svega, a igra je osnovna bazična potreba svakog deteta. Moj današnji gost je Ranko Rajović, osnivač NTC sistema. Dobar dan. Dobar dan. Ranko, šta je ovo što smo videli u prilogu? Šta je ova nevidljiva stolica? Čemu ona služi? Svaka nova generacija je manje sposobna od prethodne dve. Motorički su slabiji, koncentracija je slabija, pažnje je slabije, opšte znanje je slabije. Ako je motorika slabija, znači da nisu imali dovoljno kretanja. Kretanje je osnova razvoja mozga do 2., 3., 5., 7. i 12. I šta se dešava? Samo jedan primjer iz Slovenije, tamo predam na fakultetima u Koprivi, Ljubljani. Dobili smo da 60% deca u Kranju od 4 godine ne mogu da skoče nazad. Ne umeju da... Ne mogu da izvedu skok nazad. Trče, skaču, ali ne mogu nazad. I onda sećam se kad je kolega pitao, Miti s nama radi, pa dobro Ranko, kako je to ima veze? Pa ima veze dete ko ne može da skoči nazad. Moguće da to dete neće razumeti matematiku u minusu kad krene u školu. To je problem, jer motorika je vezana sa tim mislnim procesima. I tim bi objasnio tu nevidljivu stolicu, analogije iz biologije. Biljke se ne kreću jer nemaju neurone. Šta će njima neuroni? Znači, živo biće koje se ne kreću nemaju neurone. A živa biće koje se kreću imaju neurone, a najsloženiji nervni sistem ima čovek. Po toj analogiji mi smo živa bića za kretanje ili da prevedem, mozak se razvija u pokretu. A šta se dešava sa mozgom u ovim pitalicama i ovim skrivenim rečima? Tu mora da dete misle, ali recimo konkretno ta nevidljiva stolica mora da misli. Znači, meni je važno i da se kreće i da misli. I ako pokreta nema izgrađenih nervnih puteva, u tim putima se nalaze misleni procesi. To je problem kod današnje dece. I mi moramo da vidimo da bude igra, da aktivira mišiće i da misli. Recimo, deca danas imaju slabe mišiće na nogama, butine. To roditelji znaju kada dete treba da izvede, recimo, čučanj, oni dođu do pola i samo propadnu. Nema mišiće. Ako nema mišiće na nogama, nema mišiće ni u karličnom pojasu i ulazi u poremećaj držanja tela. Kako da ga nateramo da čučne? Da kažem, idemo 10 puta, neće. Onda smo napravili igru nevidljiva stolica. I svi hoće da čuče. Znači, to je u polu, nekom čučećem položaju, oni mogu da crtaju male kućice. I dok je u tom položaju on pravi kvadrate, ko napravi najviše kvadrata za 2 minute, taj je pobedio. Ali on ne može, njega bole noge za recimo 20 sekundi, ispravi se, onda može krovove, onda opet čučne. Ja se sjećam kad smo to počeli, roditelji zvali sutra, skoro svi su dobili upalu mišića. Ali kad su došli sljedeći put, jel možemo da igramo nevidljive stolice? Mora da bude igra. Mi moramo kod deteta, čim je progovorilo, da prenesemo težište na mislone procese. Da on meni nađe ko životinji se kriju reči kompas.
Onda on kaže pas, malo dete. A starije dete, postavimo pitanje, ko je opasan čuvar naše kuće? I kažemo, deco, u pitanju se krije odgovor i onda nađu u reči opasan je pas. A niti da ja njemu napravim pitanje, nego dete nama da napravi pitanje. Kakav problem deca danas imaju što se tiče zapaženja, pamćenja? Imaju drugačiji kognitivni stil, oni drugačije, veći mozak drugačije radi. Mi imamo duboku pažnju, možemo da se skoncentrišemo. Naša deca imaju hiperpažnju. Zašto? Znači to? To je okruženje. Dete mora da prima stalno 100 informacija, da ih obrađuje, ali nema dubine obrade. Mi moramo da im pomognemo, da menjamo način učenja u skladu sa njihovim mozgom, plus da gledamo da vratimo duboku pažnju. I onda mi u NTC programu imamo sad projekat Evropske unije, gde mi imamo konkretan zadatak da osmislimo igre za duboku pažnju, pa smo jednu napravili, donosimo ovde delić te igre. I kakva je to igra? Šta se radi tu? Pa recimo za duboku pažnju, mi imamo jako puno, to je sakrivanje reči, mač, mačka, ali napravili smo konkretne igre, ja kažem šah je najbolja igra. Ali onda smo vidjeli, dete od 5-6 godina neće da igra šah, zašto? Mislim, neko hoće, ali većina ne. Ne znam kako idu konj i lovac. Nama su ove dve figure problem. Onda smo napravili konkretno. Onda smo napravili ovako. Lovac mora da odnese sličicu sokola. Stavili smo sličice. Dobro. Konj jede seno. To je seno. A top ide na starinski brod. I onda dete dobije zadatak. Za koliko poteza možeš da skloniš sličice s ovog dela table? Jer dete kad nauči ovo, lakše nauči pravi šah. I rešili smo problem duboke pažnje. Znači, mi moramo te igre da pravimo, da vratimo dete na njegov kognitivni stil. I tu bih rekao, pre svega zbog roditelja koji su previše ambiciozni. Mozak deteta radi brzo. Brže nego naš. I njegov svet je malo usporeniji. Zato mozak je brže radi da sve primeti. I zamislite roditelje, vode dete na jednu aktivnost, na drugu, na treću, na petu, na desetu, dete ne može više da funkcioniše. Prima 100 informacija, razvije se hiperpažnja. Mi moramo deče vreme njemu da damo. Sa puno ljubavi, sa puno razumevanja. Ali Ranko, sad, kako da vas roditelji ne shvate pogrešno? Jer svi žele da vode decu i na sport, i na balet, i na... Ali treba da vode, ali ne na 100 aktivnosti. I koliko biste vi preporučili? Koliko dete voli. Vi imate često roditelji vode dete na silu negde, zato što je to dobro. Dete voli sport, pa vodite ga na sport. Voli engleski, pa vodite ga na engleski. Ali da krenete na 5-6 aktivnosti, znači kad vidite da se dete zamara, da mu to nije dobro, nemojte to raditi. Jer emocija je osnova i razvoja deteta. Znači, dete mora da mislimo da ima razumevanje od strane roditelja. I mi onda moramo da osjetimo potrebe deteta. Međutim, danas su roditelji jako brižni. Pa možda nosite potrebu deteta, pa nešto radi iz straha ili iz najbolje namere. Prezaštićuju decu. A poseban problem, ne samo prezaštićivanje, su mobilni telefoni. Šta da radimo sa tim? Ne možemo im uskratiti da ih uopšte ne koriste. Pa nisam ni rekao da uskratimo, moramo da vodimo brigu i da roditelji znaju zašto je telefon opasan. Ja sam se borio 10 godina predem. Nije dobar telefon, nema akomodaciju oka, što je sutra problem zbog čitanja. Nema fine motorike, međutim roditelji kupuju. Radio smo istraživanja, u Sloveniji radim, tamo sam radio, pa Hrvatska, Srbija, sad radim Italija, Češka, gde smo dobili da dete od 10 godina 90% njih ima mobilne telefone. I onda sam konkretan, sad imamo EU projekat, kako da rešimo problem. Uzeli smo aplikaciju, sad imamo programera, to sad radim, završit ćemo za 2 nedelje. Dete znači dobije telefon. I dogovor je pola sata. A ne pola sata da dete to računa kad je pola sata. Onda dete prevari, onda moramo da uzimamo telefon, onda roditelji kažnjavaju dete, onda dete manipuliše. Ne. Evo ti telefon i dete kad otvori telefon ima pozive i SMS poruke. Hoće 5 minuta Facebook, 15 minuta Instagram, 5 minuta YouTube, to je njegovo. Hoće jutro 10, uveče 20 minuta, to je njegovo. Kad prođe pola sata, tek može sutra. Ili, hoće 20 minuta bonus, može ako pređe 4 km taj dan. Registruje, dakle, pokret. I tačno je. I roditelj će tačno moći da vidi. Ono što je meni interesantno, mi smo radili sa decom pilot projekat, kako bi vi sad prevarili roditelji? To je nama važno. Kako razmišljaju? Pa recimo kad idu u školu, imaju neki predmet matematika, dajem nekom detetu koji ima taj čas sportske aktivnosti da se kreće sa telefonom. I prevare roditelji. Onda smo ovako. Napravili smo da roditelj može da kontroliše kretanje deteta. I ako piše, čekaj stani, ti si imao matematiku, 3. čas ovdje piše da si prešao 1,5 km. Kako? Deca su mnogo naprednije od nas, definitivno. Kad im nešto treba, kako manipulišu. Ja bih samo rekao zašto je telefon problem. Dete kada dobije telefon, 100 informacija mu stižu u mozak.
Kad pređe jedan nivo, recimo igricu, on dobije hormone sreće, prešao nivo, pa onda za 2 minute opet hormon sreće. Aktiviraju se endorfinski receptori, to su morfijumski receptori. On 5 puta za 5 minuta dobije taj endorfin i kažu roditelji večera, kaže dete, mama, molim te još jedan nivo. U stvari je dete kao da se drogira. I sad zamislite dete koje živi u tom virtualnom svetu sa stotine pokretnih slika, stimuliše mozak. On treba da uzme knjigu da čita. Nema šanse. Nema šanse. Mi moramo da pomognemo prvo detetu, a u stvari to je pomoć za nas. Za sve. Hvala vam puno što ste nam objasnili sve ovo i bili danas naš gost. Hvala i vama.